noben politik ne služi ljudstvu. Kako prepoznati te manipulatorje, špekulante in tako naprej? Samo poglejte, na čigavi plačilni listi so. To vam jaz vsem polagam na srce, da se ne boste dali prevarati. Nekaterim so obljubljeni stolčki v parlamentu, pa se izdajajo kot rešitelji ljudstva, in tu so razni interesi, razne obljube. Čim več ljudi mora postati samostojnih. Srbija je imela do osvobajanja svojo specifično pot, in to je težka pot, kajti Bogdan je pozabil povedati, da je ustanovljenih v Srbiji že 57 lokalnih samouprav. Mi v Sloveniji nimamo še ničesar, razen podpisa varovalnega sporazuma. Ničesar drugega nimamo. Tako da bo pot do osvoboditve slovenskega ljudstva posuta s trnjem, to bodite pripravljeni, in s pogojevanji, z raznimi izsiljevanji, z blokadami na Facebooku in tako naprej, ker če pogledamo sam ustroj družbe v Sloveniji, je specifičen, kajti vsi ti, ki so dejavni, so utkani v vsako poro družbe, od krajevne skupnosti naprej. Ti ne moreš biti uspešen podjetnik, če te masoni ne potrdijo. Jaz bom tu povedal nekaj, ne bom izdal z besedami, ampak bi želel vam predstaviti, da veste, kakva je situacija trenutno v tej deželi. Imel sem pacienta, ki je bil ena od glavnih gospodarskih figur v Sloveniji. Demoliral je avto, tako da je šofer njegov telesni čuvaj in jaz smo raje šli ven iz BMW-ja. Kajti med vožnjo je dobil klic, da je Janša izvoljen. In je znoro in je rekel, zakaj jaz moram vsaka 4 leta dati 3 milijarde 800 tisoč dolarjev, da potem lahko 4 leta poslujem, ne da me jebejo. Glejte, to informacijo podajam, ampak ne bom z imenom operiral. Jaz sem imel možnost spoznati zakulisje v Sloveniji iz večjih zornih kotov in povem vam, da neka kolektivna osvoboditev, daleč smo od nje. In edina pot je, da se vsak posameznik osvobodi, da podpiše varovalni sporazum. Tisti, ki ste že tako daleč pri svojem samospoznanju in samorazvoju, se lahko tudi pridružite zajednici Živ človek, katere sokreator sem jaz nisem državljan, jaz s sistemom nimam nič, oseba ne obstaja, pravna oseba ne obstaja, živim pa v tej domovini med ljudmi. Evo toliko od mene, zdaj pa če ima kdo kako vprašanje za Bogdana, bi lepo prosil, da ga postavi. Hvala, Mirno. Evo samo, izvinite sekundu, zaboravio sam nešto da kažem osnovno što smo počeli, pričam kao ideja i cilj kakav treba da bude. Znate svi o piramidi kako se vlada i tako. Sad ta piramida je predstavljena tako kako jeste, ali ne predstavlja ona samo političku oligarhiju i korporativno upravljanje i tako dalje, nego ima tu i ovih metoda, tako nazovite, i lečenja i sve to što ima nekog kouča i sve to što nešto ima gore, to je sve opet deo piramide. To jeste piramida. Da li je prodaja, da li je trgovina, šta god da je. Tako je jednako i država. Mi smo napravili jedan model koji se zove Narodni štab. Samo pominjem to ime, Narodni štab, to razumete. Ali neki i kod nas su pomislili kako to liči na neki, nazovite, komunizam i kako god. Uopšte nema veze sa tim. Štab je štab. Stožer, kako se zove u Hrvatskoj, kako god. Štab. Taj štab treba predstavljati ovako. Pojedinac u selu ili više pojedinac. Znači, selo jedno treba da izbira svoga predstavnika. I više sela svoje predstavnike treba da
gore deputate pošalje na lokal, pričam neku opštinu ili mesnu zajednicu, pa kasnije gore opštinu. A predsjednik opštine treba da po tom modelu bude član parlamenta republičkog, ako pričamo o republici, jer moramo da imamo onu genezu prvo preuzimanja države i stavljanja u funkciju i onda tu državu po narodnoj volji, po zahtevima lokala i naroda vraćati u funkciju da se dovede do samog cilja, to je da svi ljudi žive životom dostojnim čoveka. Neće to biti model republika. Budućnost koja dolazi, vratit će se opet, da kažem, svako selo je nekad imalo, pa i ovde u Sloveniji, predstavnika, ili neću kažem da je nego najumniji ili najiskusniji čovjek, pa bilo i neko veće, tako i da kažem ranije u nekim plemenskim i rodovskim zajednicama. Tako treba model biti postavljen. I taj narod da sve svoje deputate do gore, do vlasti kontroliše bukvalno na mesečnom nivou. Na primjer, u Libiji Gaddafi je imao crni petak jednomesečno, je narod imao prava da ispriča, da kaže istinu, u smislu onaj tamo naš predstavnik ne radi za dobrobit naroda. Njemu se odmah funkcija bila blokirala i dok se ne dođe do istine, nije on više bio, mislim nije radio, ali ako je bio zgrešio, on je imao posljedice, bio je smenjen i procesuiran. Ali, znači, svi oni predstavnici moraju buduće da budu za dobrobit naroda koji ga je birao. U ovom momentu u Srbiji ima 250 tih narodnih poslanika, ali nema nikoga iz dijaspore, a srpsko rasejanje je ogromno, koje traje, da kažemo, tih 150 godina od Berlinskog kongresa, od kad su izmislili onu Ameriku i onu Australiju i ljudi su kao nešto bežali trbukom za krugu. To su 4-5 generacija ljudi. Nama jeste cilj da se sve te generacije ljudi i vrate u državu, kao tako u Srbiju, tako i treba i vama da bude isto cilj da prvo da napravimo ambijent, da se i oni vrate. Jer vidite ovaj svet u kom pravcu ide. Neće biti života na tom crnom zapadu, nikako. Nema on više ni vrednosti osim materijalne i pojedinačne. Opet kroz nauku sam izučavao pristup zapadnog sistema, mi znamo i kakav je na istoku, dalekom istoku i kakav je kolektivni sistem. Mi smo imali obrazac i u staroj državi sličan, ali kažem sličan, koji imali smo pozitivne modele samog društva koje je zapad uzimao, tako jednako je uzimao i taj istok. 70. godina, evo ja sam se rodio 74. ja nisam znao da je tada Jugoslavija bila zemlja među prvima u svetu po bruto nacionalnom dohotku, razvoju i tehnološkom razvoju. Zakone naše su skandinavske zemlje za koje sad govorimo da su najsocijalno uređenije, uzimali zakone, na primjer zakon o obrazovanju, pa zakon o zdravstvu 68. Znači ovo društvo, ovaj narod je znao da prepozna i da napravi društvo kako bi približno trebalo biti za boljitak svakog pojedinca, besplatno zdravstvo, obrazovanje. Ne ulazim sad kako je bilo obrazovanje, ne ulazim kako je bila politika politička, ja pričam sad o ekonomiji i o nekim znanjima, ali uništeno je selo, prvo uništavaju porodicu, uništavaju sela, uništavaju pogranične, posebno u Srbiji je devastirano za ovih 20 godina, sva sela su uništena. Uglavnom, nema proizvodnje. Ovdje je Miran vama pričao kako se dešavalo i u Sloveniji, bar nisam ja to tad znao, kako korporacije polako, preko raznih finansijskih alata, banaka, kredita, prvo stipendiraju proizvođača, pa ga onda preseku sa kamatama ili mu pošalju geoinženjering da mu pomlate sve što treba da izraste i da sazri, pa ga posle otkupljuju neki konglomerati ovde u raznim oblicima, u raznim brendovima i tako dalje. Ali mali broj ljudi na svetu je vlasnik tih brendova, kako god. Znači imamo
mnogo država, ne mnogo država, nego mnogo korporacija, konglomerata koji su pojedinačno jači od mnogih država na svetu. Ovde je suština da vratimo mi ono što je naše u naše ruke. Svaki kvadratni metar, one naše, mislim, pričamo sad o Srbiji, tako jednako i vaše ovde u Sloveniji, pripada vama, a ne nekoj firmi koja se zove Slovenija ili onaj tamo firmi koja se zove Hrvatska. Ja stvarno nisam ni znao, užasno sam bio kad sam saznao i od Mileta iz Splita i Mirana kasnije, da postoji opštani sporazum sa Unidroitom. Nisam ni znao šta je Unidroit. Znači, globalna kompanija, globalni kontrolor procesa, a usput ovi su nam potpisali takve sporazume da smo postali robovi 4. stepena, pa da ne pričam sad o matičnom broju i tako dalje, svi vi to znate možda i bolje od mene, ali jednako mi smo postali roba. Ja onom narodu tamo našem pričam, uzmite fakturu robnu iz prodavnice, fiskalni račun ili fakturu, vidjet ćete i roba piše velikim slovom, tako jednako i mi. Kažem pojedinci. I mi to ne smemo, to je osnov, da kažem, borbe. Meni je ta pitka priča bila, gdje sam slušao od Dražena u ranijih onih godina, vezano za pravni osnov i oslobađanje. I to sam baš sažvakao, to mi je baš pitko i nisam pravnik, ali kažem, razumeo sam suštinu. Kasnije mi smo krenuli ove naše akcije. Evo jedan primer, tu je Dragan iz Kanade došao, Ljubić, 35 godina je bio u Kanadi i kad je usput čuo dok sam ja pričao telefonom sa, ne znam tad sa kim, neko nas je zvao, ja sam objašnjavao po 100. put suštinu borbe i biti, Dragan se okrenuo iznenađeno i kaže, pa to, pa reko to je. Onda mi je pričao o njegovom sinu koji u Kanadi isto pristupio ovakvom pokretu, pa su se oni na neki svoj način oslobađali, mada sam i tu video razliku između oslobađanja ovde, da kažem, u Hrvatskoj, u Sloveniji, u Italiji, gore u Kanadi i u Americi postoje razlike, ali ovde, da kažem, kod nas drugačije je narod, drugačije razmišlja, tako da nisu prihvatili kompromis, a kompromis sam više puta ponovio da ne treba postojati, jer taj kompromis vodi u izdaju, u novu izdaju. Suštinski ne dovodi do slobode. Tako da, što se tiče ovog modela što smo mi uradili u Srbiji, mogu da vam pričam najviše o tom modelu šta Dostojni Srbije treba da predstavljaju i koji su to modeli. Jedan od osnovnih stvari, taj prvi nacionalni interes, da kažem, Srbije, to je i tako jednako i vas, treba biti suverenitet i integritet, pre svega pojedinca, pa onda celog društva i tako te države koji to društvo i čini. Pored države, mi imamo i crkvu. I crkva nam je urušena. Istim alatima, istim kompromisima, sa istim ciljem se sve to radi. Dalasova doktrina. Da kažemo da je Dalasova doktrina, što kaže Mirama, da Dalas nije izmislio tu doktrinu, taj alat, kaže, on je produkt tog Berlinskog kongresa, koji je slojevito rađen, razgrađivano je društvo, mi kažemo, malo pre sam rekao, pa nisam završio, mi to zovemo proces ostrabljavanja Srba, pričamo o genetici, pa onda pričamo o tajnim znanjima, pričamo o zabranjenoj istoriji, pa sad pričam i o belom čoveku, Miran vam je to i pominjao i to sam ja i čitao ranije, na planeti ima svega 7,5 do 8,5% belih ljudi, od toga pitanje koliko ima belih ljudi, pričam jer oni mogu neki da se okrenu i drugoj strani i to mogu da razumem. Baš sam sa suprugom neki dan juče pričao o tome, ona ne može jer nije čitala, a ja sam kad se pojavio internet počeo da tražim neke istine vezano i za porodicu, pa istine i za onaj rat 40. godina, pa nešto i ranije i onda došao do sajta jednog onog Ivana Antića. Ja mislim da sam ga pročitao celoga, bilo je tad imao 60 giga podataka, čitao sam sve, nešto mi se ulepilo, nešto nisam prihvatao, nije mi se dalo sve, ali sam čitao i istraživao, kasnije kroz život sam sve te stvari znao lakše, kasnije da prepoznam i da nastavim dalje.
naravno, poslije kad sam upoznao i Mirana i ove druge ljude, posebno ove iz Hrvatske, tad, ja sam bio zabezetuk koliko stvari nemam pojma. Koliko je stvari sakriveno. I ovo sad, svi mi, da kažem, da se niko ne ljuti, mi smo samo zagrebali površinu, ali razumem zašto je to tako. Jer kad bi sad sve istine rekli narodu, pričam samo u onom političkom obliku, to bi izazvalo velika komešanja, da ne kažem, do nekih novih ratova i do haosa i tako, nekontrolisanih stanja, totalne anarhije. Jer ovdje sad zamislite kad bi svi sve znali. Zamislite kad bi svi generali u jednoj državi sve znali. Pa ne bi bilo onda ni bezbednosti, ne bi bilo države, ne bi bilo sistema bilo kakvog. To što su nas uzurpirali i što antisistem vlada, što nije ništa više za dobrobit pojedinca i same države, što su naše političke oligarhije uzele nekih svojih 30 srebrnjaka i misle da će vladati doživotno, tako to je rečeno vjerojatno i ovim vašima, tako i onima tamo našima, ali nisu rekli dokle će živjeti i kako će živjeti. Opet da ne pričam o tehnologijama koje su uvoditi, sve to već znate. Znači, pominjem i vama, krajnje je vreme da se više niko ne plaši. Ja pominjem, imate ljude sad koji već 150-60 dana ispred Skupštine stoje i ni jedan medij to nije objavio. Ali pola Beograda je već prošlo kroz taj centar grada. I ne vidi. Zašto ne vidi? Opet konformizam, opet mu je dobro, jer je u nekoj partiji ili kaže ćuti, neko će me zgaziti ili izgubit će mi dete posao, ili otko znam, to je konformizam. Nije konformizam ležati u fotelji i gledati samo televiziju. Nego to je prihvatanje, davanje trećoj nekoj strani svoj suverenitet. Kad bi svaki pojedinac shvatio da je život u njemu, da mu je Bog dao život, mama malo pomogla. Mislim, tako sam ja pričao kad sam bio klinac, pa sam se šalio. Kad shvati da nema razloga da se plaši, onda, eto, bi se nešto desilo. Bilo je ranije priča i Miran i ja smo pričali šta da uradimo ne bi li se narod probudio. Sjetite se, u Srbiji su, kad su rekli korona počeli da kupuju ljudi toalet papir. U ogromnim količinama. To je bila katastrofa. Sad imaju poskupljenje struje, poskupljenje energenata, generalno benzina. Gužve u Beogradu nikad veći. Očigledno je dobro. Ja sam rekao i da bude 1000 dinara benzin, ljudi će izgleda ćutati. Evo sad ću ispričati jedan vic je u pitanju. Pitaju Srbina u Beogradu, šta imate da kažete novo poskupljenje struje, izvinite, benzina, što je otišlo cena litra nafte ili benzina preko 200 dinara, znači skoro 2 evra. Pa kaže što, nema ja problema, ja uvek sipam za 1000 dinara. To je bukvalno slika i prilika našeg društva. On ima nešto, neki prizor, neke stvarnosti i on živi po toj matrici, a ne shvata suštinu, ne shvata da je sve to degradirano, da je sve izmišljeno. Juče su nam poskupile cigarete. Srbija koja nikad neće u Europsku uniju ući, to nam je rekao Gerhard Schröder još 2000. godina, mislim svim onim našim političarima onda odašnjeg DOS-a, da nikad nećemo ući, a naše vlasti nas vuku ka Europskoj uniji i prilagođavaju naš sistem državni Evropskoj uniji. Cigarete hoće da izjednače sa cenama u Evropskoj uniji. Benzin, vrednosti, LGBT, sve ono što je negativno tamo što postoji, a služi za uništavanje populacije, ovi naši trče tamo. I ovaj naš narod ne shvata, ne vidi. Pa sad ima alternativa motam duvan. Pa motao se duvan i pre 300 godina. I švercovo se duvan i onda se švercovo u vreme Turaka. Postoji dalje u klisurama tamo, u primjeru u kanjonu Tare, gde se išao na rafting, postoje pobudeni oni metalni šiljkovi gde su nekad išli uz kanjon, kroz sam kanjon i švercovali. Iz Bosne, Crne Gore i tamo. Mislim, postoje drevni kanali svega. Ali sad je sve to uzurpirano, potrovano, pričam vam obične stvari za koje znate, nego običan čovjek tamo ne vidi ništa.
A usput u vlasti imaju strašne alate, što jedan naš prijatelj Milenko Dunđer, inače Dušanov brat od strica, vrsan advokat, kaže, pa Popara, jesi ti svestan da se protiv vas bori minimum 50 grupacija sa neograničenim finanskim sredstvima? Rekao, svestan sam ja toga, ali ovog drugog puta mi nemamo. Mile mi je isto tako jednom rekao, kad me upućivao ovo, a jednako tako i Dragan Krstić, Dragan Jovanović, nije Krstić, izvinite, Jovanović, ambasador u Srbiji, živog čoveka, iz generacije 5, znate koja. Prvo me Dragan pitao, a ko je Bogdan Popara? Pa jedno 6 meseci sam se razbio, dok jedno večer ga nisam pozvao, pa mu rekao, da ti sad, i onda smo se smejali i tako dalje. A onda mi je Milo isto tako jedno rekao, znaš, ovaj put je takav da ne može tu da se skrene ni levo ni desno, može da se zastane, ali opet kad se krene, nastaviš tim putem, jer kad se sazna istina i suština, nema levo desno. A nas svo vreme, ovih 100 i nešto godina, vode levo desno, da li u četnike, da li u partizane, da li kasnije u Beogradu Partizan Zvezda, sad imamo neke Karleuše, neke Cece, milion nekih podela i mediji su puni takvih gluposti. Moja supruga je strašna osoba, mislim, kvalitetna, jaka, ja mislim da je jača i od mene. Imam ja i klinca, Pavla, 7,5 godina, i pre par godina dok je bio mali odem u neku novo otvorenu tad ćevabdžinicu, ali jedan me tamo čovjek nešto prepoznao, pa nije siguran sa koje sam tribine, nisam ja bio ni na Partizanovoj, ni na Zvezdinoj, možda ličimo na nekog, i on od mene ne može da čuje ništa, ali pita Pavla, je li za koga navijaš? I dete mu kaže, za Srbiju. I lako mi je bilo da prepoznam, da kažem i da pominjem Dušana Dunđera, jer je on nosilac ove ideje, neki ga zovu ideolog, neka bude ideolog, ali on je nama savjetnik, koji nam je i usput, pored savjeta, dao i primer kako čovjek treba da živi, da bude slobodan, da se prepusti bukvalno i voži Božjoj kada mu prete likvidacijom. Znači, svaki dan sam bio sa njim, razne priče su tu bile i razni akteri. S njim sam obišao i pola, da kažem, dobar deo Evrope. Bio sam s njim i u Rusiji. Video sam ga kakav uticaj ima i kako ga ljudi doživljavaju i kako ga dočekuju. Znači, sve neke priče što nisam ni verovao da postoje, jednako postoje. Nisam znao, na primjer, pominješ sad ti masone i tajna društva, ali i u tome, on je pre par godina, pre 5 godina, 6 pričao o toj piramidi vladavine, da je podeljeno i na crno i na belo, na digniti i na sotonu, ali da iznad isto postoji neki tas koji treba da u jednom momentu i da prevlada, ali nije vladao na beloj strani od već 500 godina. I rekao nam je da živimo u vremenu istorijskom. Ali ja sam tada mislio da sam ja zakasnio, znate. Ja bih rekao, zakasnio sam 100%. Nisam zakasnio, nego ispalo je da svakim danom koračamo ka toj, kažem, ka svetlu, ka dobru. Jer ovo zlo koje je poslednjih vekova utkano, ono je svašta nešto radilo i ubilo je, da kažem, esenciju živog čoveka u svakom pojedincu, znači pričamo sad u informaciji od Gospoda Boga, koje se treba probuditi. Čitao sam i ovu brošuru što ste podelili narodu. Ovo je odlično, a da kažem prvo detoksikacija organizma, ali pre toga treba se desiti detoksikacija svesti, to jest uma, da bi se prihvatilo ta alternativa koja je veoma pitka, to jest jednostavna. Sad, ima jedna misao, sad, da li je Einstein to rekao, ne verujem, možda je on rekao, ali neko mu je to rekao da kaže, najjednostavniji i najkvalitetniji neki doktorski naučni rad bi bio sastavljen u jednoj rečenici, sazdan u jednoj rečenici. To je to zbog toga, toga i toga. Znači, sva rešenja svih ovih naših problema su jednostavna, kao primjeri za izlečenje raznih ovih oboljenja, tako jednako i za izlečenje uma,
Veoma je jasno, a pre svega je to da se čovjek ne plaši, jer se strahom i lažima vlada. I da odvoji, da kaže, poče samo da razmišlja svojom glavom, da ukrasti 2 rečenice. Pričamo o Srbiji. Sad zamislite, da li je Putin zvao Vučića na telefon i pričali pola sata. Ili kad ode u Rusiju, da li Vučić priča ili mu govori šta treba da radi. Uglavnom govori mu da nešto ne radi. Tipa da ne prodaje vojvođansku zemlju strancima, da ne prodaje Kosovo i Metohiju, da ne radi to što radi. Ali džaba, on je kao na 2 stolice. Ali govorim, običan narod ne vidi, pa opet ne vidi da nema sutra leba da jede. Neki dan nije bilo šećera. Pre mesec dana. Ali je definisana cena kila šećera 87 dinara. Ja odveo ženu u prodavnicu, ona kaže, šta se ovo dešava, nema šećera. Pa imamo cenu šećera. Nije važno što nema, važno da je, kao eto, jeftinje. Slatka cena. Slatka, da, cena. A bio sam neki dan na Vidovdanu u Kruševcu, obišao sam 2 manastira. Manastir Svetog Luke u selu Bošnjani i opština Varvarin, kod oca Alekseja, i bio sam u crkvi u centru Kruševca u Lazarici. Značajne su oba objekta i vezane su za cara Lazara i tako. Jedan ima predanje da se tu srpska vojska pred Kosovski broj tu pričestila u Lazarici, a ovaj drugi manastir je podignut 3. put od onih turskih ratova do danas. Ovo je 3. obnova koja je veoma značajna za kako Srbiju i srpski narod, tako i za sve narode na Balkanu. Ne znam koliko ste upoznati, izguglajte, pročitajte reči i misli oca Tadeja, upokojnog monaha, i oca Gavrila, koji pričaju i o poslednjim vremenima. To što su oni pričali pre 20, 30, 40 godina, mi sad živimo u tim vremenima. Jedna od priča je da će Beograd propasti, da je to jednako ko Sodoma i Gomora, da će ljudi bežati iz tog grada, da će se sam urušiti, potopiti i tako dalje i tako dalje. Ali da će se desiti vaskrsnuće srpsko, pored velikog stradanja, da kažem, da li je to pročišćenje, ne znam, ali velikog stradanja, desit će se da se obnovi i carevina. I sve je tamo urađeno, kako je otac Tadej i Gavrilo govorili, znači obnovljen je manastir, ima 3 crkve, napravljen je zvonik od 9 zvona, čeka se od 8 zvona i čeka se 9. zvono koje će biti teško 12 tona i kaže se ono kada zazvoni probudit će sav srpski svet, da kažem, pre svega ovde na Balkanu. Ne radi se koliko se ono čuje, nego kako vibrira, to znate. A to zvono se inače zove zvono na uzbunu ili carsko zvono, kako ko zove. Znači, dešava se neki proces za koga, nazovite, običan čovjek, laik, ne mora biti, može biti i vernik, može biti ateista, ali to su neke, da kažem, činjenice koje se dešavaju. Usput, ja sam lično bio i na Svetoj Gori, obišao sam preko 12 manastira, pričao sa duhovnicima tamo, čuo sam svakakve tajne, ali nisu nam sve pričali, a rekli su, nemate vi pojma, mislim nama, Srbima, Srbi pričaju, nemate vi pojma šta su Srbi. Ne radi se šta su Srbi, nego šta smo bili kao esencija za čovečanstvo. Nema manastira, to jest, ne pričam sad o Srbima radi nacionalizma, razumite, ja pričam o znanjima sad. Tamo je nešto sakriveno. Sakriveno je i nije za ovo sadašnje vreme i tako mnogo toga je sakriveno. Pričam vam, a to se dešava. Mi to zvono očekujemo, uskoro da će biti završeno iz Rusije, da dođe jedan institut, zavod jedan moskovski radi. Inače, taj zavod je napravio zvono koje je teško 76 tona i nalazi se jednom manastiru severniji od Moskve. I Iguman ga je video, čuo ga je u stvari. Tako da kad sam došao sa informacijama koji zavod to može da izlije, on kaže, čuo sam ga. Bio sam, kažem, tamo neki dan, mnogo je bilo sveta, da. Nego vam pričam sada, jedno je proces pokret, jedno je proces skupština, ali
tim koracima morate, da kažem, to je kojima se korača, a usput pre svega da se nađe Bog u sebi, jer ako se ne nađe ni Gospod Bog u sebi, onda se ne može prihvatiti ni jedna nova, da kažem, istina. Može se verovati, ali mora se i gledati i činjenice uzimati u obzir i na osnovu takvih formirati neko mišljenje. Proces je taj nezaustavljiv, proces će traje od 2001. 2. 3. 4. 5. ne znam da će trajati do 25. ili 26. 7. ali taj proces će odnosi na celu planetu, ne na samo prostor Balkana ili Evroaziju. Odužio sam Irane, ja kao profesor sve mislim kratko ću, a uvek odužim naširoko. Ali pričam vam iz više uglova, da kažem iz slojeva, jer jednom kad sam pitao i Dušana kako ovo sve da sagledavam, on kaže morat ćeš da gledaš to više dimenzionalno i mnogo slojevito. Zamislite udarac takav meni u svest, prvo da definišem dimenzije, pa da definišem nivoje, pa onda međuljudske odnose po svim tim linijama, pa to je proces, kad kažem, i nazvan je taj njegov prvi serijal Srbija u procesu, pa smo jedan naš serijal mi nazvali završetak Srbije u procesu, pa evo traji taj završetak 2 godine. Znači, hvala, ja vas znam da odužim. Bogdane, brate, hvala ti puno u imenu svih nas, jeli? I ja se nadam da u narednim, jeli, kak bi rekao, periodima, kad se pojavi, jer je duh naroda u Sloveniji umro, jeli, nažalost je to toliko ispreparirano i treba ćemo probuditi taj duh naroda, a s time i duh zajedništva, pa kad će biti sloboda više vredna od ovih para, a to je neminovno jer euro više nema nikakve vrednosti, jeli, ne? Onda ćemo se ogledati na vašem putu pa puno toga naučiti, ne? Tako da hvala ti puno. Ako ima pitanja.